Republički veterinarski inspektor Momčilo Cvetković kaže da je smenjen jer je utvrdio da građani godinama jedu meso koje sumnjivo ispravnosti. Analize koje on tražio da se urade pokazale su da oko 30% mesa i prerađevina velikih proizvođača nisu za ljudsku ishranu. Cvetković je tražio od uprave za veterinu da se ta hrana povuče iz prodaje. Znači, nije povučeno. Znači, i to smo pojeli nekada. Pojeli smo to i to je to. Umesto da bude nagrađen za savestan rad i poštovanje zakona, on je 2011. godine smenjen. Pre smene, direktor uprave za veterinu tražio je da dozvoli prodaju neispravnog mesa. Mi znamo da je to sve u skladu sa zakonom, ali mi smo te postavili da i ovakve poslove radiš. Naravno, ja sam to odbio, on je dao drugi nalog, broj 531 u to vreme, dat je drugom čoveku koji je otvorio, znači, komoru, skinuo plombu, uzeo pet uzorka, pet trupova i malo džigerice, to je dokazano u nekoj laboratoriji i to meso je proglašeno kasnije na neki način ispravno. Naravno, ja ga nisam pustio, ne znam koga je pustio, ja sam posle toga, znači, smenjen, taj inspektor je nagrađen i postavljen je na moje mesto. Dve godine pre nego što će biti smenjen, Cvetković je radeći kao veterinarski inspektor otkrio da se nezakonito od seljaka i do 10 puta skuplje naplaćuje izdavanje uverenja o zdravstvenom stanju životinja. Na taj način je oko 700.000 domaćina više od 10 godina pljačkano. Pa po uredbi, znači po uredbi vlade Srbije, ona je u tom momentu iznosila 50 dinara, a ja sam po zapisniku, znači, konstatovano da je naplaćivano 450 dinara. Zaštitnik građana Saša Janković je utvrdio da je Cvetković 2 puta nezakonito razrešen sa mesta šefa odseka Republičke veterinarske inspekcije. On je zatražio da bude vraćen na prethodno ili postavljen na više rukovodeće radno mesto. Međutim, Cvetković u ministarstvu još uvek nije dalo ni rešenje da je veterinarski inspektor. Primam platu iz budžeta. Kako primam, ne znam. I ne ulazim u suštinu. Međutim, hvala im što su mi opet isplaćivali te lične dohodke jer ne bi imao čega da živim. Cvetković je umeđu vremena od Agencije za borbu protiv korupcije dobio i status zaštićenog uzbunjivača, a zaštitnik građana je kompletnu dokumentaciju prosledio policiji. Bivši ministar poljoprivrede Dušan Petrović kaže da je veoma važno da javnost sazna pravu istinu o svemu što je rekao inspektor Cvetković. Ipak, bivši direktor uprave za veterinu tvrdi da nema istine u onome što je o kvalitetu hrane rekao Cvetković. Sve je rađeno po proceduri i zakonu. Postavljanje i smenjivanje inspektora nije posao ministra, nego direktora uprave za veterinu, poručuje bivši ministar poljoprivrede. Petrović kaže da je lično naložio detaljno ispitivanje navoda iz žalbe šefa inspekcije u Leskovcu. Ja mislim da je vrlo važno da svi dobijemo odgovor na to pitanje o čemu se tu radi. Ono što sam uspeo danas i juče posle tih novinskih natpisa da se obavestim od gospodina Mićovića, koji je u to vreme bio direktor uprave za veterinu, da je taj predmet vrlo detaljno rađen, da su izvršili sve potrebne analize, da je vršen inspekcijski nadzor u toj klanici o kojoj se radi, da nisu utvrdili bilo kakve nepravilnosti, tako da uprava za veterinu, njen sadašnji direktor, ljudi koji su tada vodili upravu za veterinu, mislim da mogu da daju adekvatne odgovore. Bivši direktor uprave za veterinu tvrdi da navodi smenjenog inspektora nisu tačni. Ja sam bio direktor uprave za veterinu u to doba i zbog raznih propusta u radu pomenutog inspektora, kao što se smenjaju i svi drugi, promenjen i on. Znači, ništa nije bilo sporno. Odluka je bila i drugostepena koja se odnosila od strane grupe stručnjaka, ljudi sa centralnog nivoa, edukovanih, obučenih, updateovanih sa novim znanjem i mi smo morali da smenimo toga čoveka. Zaštitnik građana Saša Janković, međutim, smatra da ovaj veterinarski inspektor mora biti vraćen na posao. On dodaje da su za čitavu situaciju odgovorni i prošli i aktuelni ministar. Zatražio sam od ministarstva poljoprivrede i šumarstva da bez odlaganja, dakle bez daljeg odugovlačenja, vrate tog čoveka ili na mesto šefa odseka Republičke inspekcije ili čak i više, s obzirom da je svojim integritetom, svojom stručnošću, svojom istrajnošću pokazao da zaslužuje svaku vrstu pozicije u državnoj upravi. Zatražio sam da se do kraja ispitaju svi navodi o zloupotrebama i nezakonitostima na koje ukazivo. Janković ocenjuje da su ovakva rešenja loša poruka za službenike koji poštuju i sprovode zakon. Prema njegovim rečima, državni službenici često su pod pritiskom, ne mogu da obavljaju svoj posao i naglašava da je posao države da im to omogući.